nema šta ora. Šta ora? U mojoj kući i ja sam komandant parade. Vidi se. Kod mene peva petao, a ne kokoška. Kad ja kažem... To je kazano. Dao ruka. Cipaj. Može. Cipaj. E, jel sam dao ruku? Dao si. Neke sa srećom. Jeli? Ona nije za ovu kuću. Čo ti? Nama treba radnik. Da zna da pomuze, narani stoku, okrpi za krpi, skuva. Ako ti treba sluškinja, ti najmi. Men treba žena. Pa ja da budem njena služavka, jel? I to ću da mi dovedeš u kuću. Mo koju kuću? Ovo je moja kuća, ja ću da dovedem koga ja hoću. A teba ko se ne sviđa? Je li Ranđele? Jel ti nas hoćeš da izbaciš iz naše kuće zbog neke šmizle što trči za loptom ko neka suklata poševe? Pa da je ona bar neka devojka, yes. Nego trenira košarku. Čak, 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 prijatelju, nemoj da se vređamo. Moja Svetlana je... Pa pusti ga. Ti i ja smo se dogovorili. Jel dogovor? Evo ruka. Dogovor. Sipaj, sipaj. Da, sipaj, sipaj. Neke sa srećom. Ona ovde ima da bude kraljica. Ako hoće nešto da radi, hoće. Ako neće, ima koji će da radi. Ima koji pa će da bome, tvoja majka. Koji će drugi? I nemoj dete da mi maltretirate, jer ako meni padne mrak na oči... Ma ne brini, taste, aj živeli. Aj živeli. Da, bre, živeli, ajde, možda. Sipaj. Živeli. Pa, neke sa srećom. Neke sa srećom. Samo ona mora da batali košarku i te gluposti. Odlazak u Beč, to ne dolazi u obzir. Kakva košarka i ti bakrači? Šta će taj cirkuce? Ja ću to da izbijem iz glave. Ajde, sipaj. Tako je. Sipaj. Se sipa. E, tako. Neke sa srećom. Neke sa srećom. Zlatibore, pitaj Taru, da li pamti ljubav staru? Tara njemu odgovara, ne vraća se ljubav stara. Dr, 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 dr. O, a tut kaput, sprema na put. Dobar dan, teda, i Bog, pomaže Bog. Bog ti pomogao. Šta kalemiš, dede? Vidiš, nikla ova divlja trešnja. A ja uzo kaleno od one žućine belice, znaš. Aha. Mnogo dobra trešnja, krupna, sočna, onako, dobra i za slatko. Ein zwei bitte schön. Izvolite preporučeno pismo, deda. Za kog pismo? Potpiši ovde. Pismo za tebe, vas izda za vas, ima neko drugi. Dobro, a kuj mi piše, a? Piše ovako. Anula iz Krepoljin. Setila se Anula, znači. Fino. Jeli, kaži šta piše. Anula, sad piše. A, to ne smem da radi, delo. Ne. Ne smem da čitam pisma, niti da otvaram. Kad bi se to desilo, momentalno bi dobio otkaz i zaglavio apsu. Samo ti parafni ovde potpiši, stavi ime i prvi. Mator, molim te, kad te molim lepo, uzmi, otvori i pročitaj mi na glas. Ti mnogo lepo čitaš, inače. Vas iz das, da. Sa vašom dozvolom smem. Eto, vidim. Ne, svi bite šen, sa vašom dozvolom smem, daš ovako. Aj. Idemo, dobre, ćirilica. I? Dragi Mileš. Zove me Dragi, a? Dragi Mile, tako piše. Po Ivanjdanju putujem u Sokobanju. Dođi da opet zajedno pijemo lekovitu vodu, šetamo po parku i uveče na terasi slušamo muziku. Ej, da. Bilo i seksa. E, slušaj, nemojte sad proburazim svoj kalemarski nož. To vi, mlađi, možete s te bezobrazne reći, ali mi, stariji, pusti nas da uživamo na svoj način. O, izvini, deda. Idemo dalje, idemo dalje. Ajde, ajde, frastom. Dakle, ovako. Gledaj da dođeš, pa da se nađemo kod Vile Milka. Aha. Mislim, svako u svojoj sobi, a na zajedničkoj terasi. Ej. Primi puno toplih pozdrava od Anule iz Krepoljina. Bre, Matak, što lepo čitaš. A ćirilica. E, deda, svaka čast. Za ovo mora da častiš. Ču da častim ako nađeš kupca za kozu. A čija je ovo koza? Moja koza. Oći ti da kupiš, a? Kozu da kupiš. Da. Pa dobro. Imaš i ljate rogove i pozamašno vime, koliko vidim, ja. Ili da dam?
Koliko daje mleka? Ujutro muzim 2 kila, uveče isto toliko. I mleko nema onu koziju miru. Ne, ništa se ne osjeća. Hoćeš da probaš sirinje? To od... ne. Da, da, da. Aha, da probamo. Hajde. E, vidiš, i ovu voćku pod kojom sedimo, ja sam kalemio. Ne mogu da prođem pored divljake, a da je ne kalemim. Bilo da je moja, bilo da je tuđa. Dobro ste pali. Ove budale kažu, zašto kalemiš, deda, kad nećeš da doživiš da uživaš plodove? A ja kažem, neka, neko će da se osladi i da me pominje po dobru. Jedi, šta kažeš na sirenja? Ajnc, vajnc, vajnc, zergut. Jeli, deda, koliko išteš za kozu? 200. 200. Šta 200? 200 je vrića, znaš kako se kaže. Koza je sirotinska krava. Ma jeste to. Da. Samo, za te pare deda na pijac mogu da kupim kozu i jare. A jesi vidio šta piše? Anula. Anula iz Krepoljina, a? Pa vidim, pa za to treba da budeš malo da popustim. Da, dobro. E, devizna penzionerka, pazi, 3 godine radila u Švajcarsku. Švajcarsku? E sad, ona uveče naruči pivo i ćevapčiće, ja ne mogu da ispadnem u fljuz, ja drugo večer moram isto to, a banje su poskupele, znaš kako je. Ma, banje skupo je. Da, daj, evo za 190 ću ti dam. 190? Da. Nema. 110, vršten? Mantak, što stalno upotrebljavaš te nemačke reči kad nisi bio ni dan u Nemačku, a? Da. Evo, 140, a? 140? Da. Ajde, ajde, 140, a ti bude lepo sa Anulu, iskreponje. Da, daj 140, pa da te po dobru spominjem u banji. Da me spominješ, deda. Da, bom. 110, 140. E, malte, deda, pozdravlje da ih potrošiš. Slučaj, imam i junicu jednu, 2 evra živa mera. Ne mogu, junica, to mi ne treba. Koliko, 2 evra? 2 evra. Ne mogu, to prodaju ima nakupcima. Ja sam uzeo kozu i hvala ti, deda. Da znaš da ću to i da uradim i to će taman da me potkrpi za banju. E, super. Samo da godveže. E, pazi. Deda. Pazi, hoće onaj da... Hoće da bode, a? Hoće da bode, znaš. Moraš da paziš malo, znaš. Ajdemo. Morao sam da vežem opasno, znaš. Ona je ovaj, 2 puta odvezala. Ajdemo, Belka. Ajmo da. Če zovemo? Da. Ko će zovemo? Da. Zovemo? Pamela se zove. Pamela. Lepo da. Ime. Lepo. To je Dumica. Ono, ako znaš, one čuvarke plaže. Ono. E, sad će ona da mi čuva vlivo. Ajde, vidimo. Ajde. Vidimo se, deda. Slobodno. Dobar dan, gute tak, bide šen pošta za vas, ni šest, ni pet rotinet, pismo iz Ministarstva kulture. Hvala. A, izvite, koja je dotična persona, teo bi da mu poznam, ja sam Pera Mačak, poštar iz Treskavicu, poštovanje. Drago mi je. Gospodin je doneo ugovor za našu cecu, ispunio obećanje. Da, da, pregovori su okončani na obostrano zadovoljstvo, ceca odlazi u novi, u veliki klub. A ti li si taj, pa gde si do sad, bre, po bele smo čekajući te, bre, već smo mislili da si zajebao stvar. Znaš, ono, pas reko, pas poreko. Ja ništa nisam. Samo prskao. Mislim, sve je tu, ugovor je tu. Ma mani ti papirići, prijatelju, i na trabu piše svašta, i Artija trpi sve. Nego za pare te pitam. Pare su ovde. A koja deviza? Evri. Evrići, jao, ajne, klajne. Evrići, izvinite, ne bih teo da vređam, ali mogu li da vidim to? Izvolite, pogledajte. Au, bite šen, sunce ti jebem. Ovolike pare na jednom mjestu u životu nisam vidio. Alu, pa kako su lepo spakovane. Ja, zatvaraj tu torbu, nemoj sad da šlogiram ovdje na licu mjesta. Idem ja da pozovem cecu. Molim te, donesi mi nešto osvežavajuće, žestoko, da ne umrem momentalno. Ja, izvijem, mogu ponovo da vidim kako je to, da pipnem. Izvolite, ali da vam ne pripadne muka. Ma, ako neka umrem momentalno, bolje od toga nego da me nešto zgazi. Mogu da pipnem. Izvolite, slobodno, Boris. Jao, kako su lepe, pa kako su, kao svila, brate. Pa mirišu, sveža štampa. Uf, ceo život sam igrao igre na sreću i nikad ništa nisam dobio. Ajde. Ma nema kao da me neko urekao. A kad nekome Bog stavi slovo S na leđa, da ili je srećnik ili je sirotinja. Ja sam izgledao ovo drugo, sirotinja. Jeste vi da vam ja malo vode donesem, ne. Nešto mi niste dobro? Nemoj vodu, molite, od vodu ima da mi bude još gore. Ili prijatelju, je li ove sve pare za našu cecu? Pa sve. Talenat se nagrađuje? Talenat. Za šta li sam ja talenat, majko?
Pa moguće je da je vaš talenat još uvek nije otkriven. Nije, neće da bude, prijatelju. Ja sam otkriven kao talenat za flašu, za čašu, za ovu torbu, za motku, motiku i za kulturno-umetnički program i po kafane. Stoj! Ne mrdaj. Ništa ne pipaj. Čekajte, molim vas, pa recite, o čemu se radi, šta je ovo? Svi ste uopšeni i pravac policijska stanica. Zašto stanica, pa žal, ništa nismo uradili. To je neka greška, sigurno. Od naših sigurno pouzdanih informativnih izvora, obaveštajnih, dobili smo informaciju da se na teritoriji naše opštine ovde rastura falsifikovani novac. Mislimo da je to baš ovaj ovde. Ma ne, ma to je nemoguće. Sad ćemo da vidimo. Falsifikat. Falsifikujete, jel da? Falsifikujete. Ja, Cuco, ništa nisam kriv. Šta nisi kriv? Nisam kriv, majka. Nisi kriv ti, ništa. Puni su zatvori nevinih i poštenih, jel tako? Ne, Krco, on je doneo novac. A što mene vatate sad? Pa šta ti radiš ovde, kođa? Pa ja raznosim. Raznosiš, a marš u Maricu. Vodi ga. A zašto Maricu, Krca? Vodi ga! Prijatelju, vodi ga! Polazi ti. Polazi! Beli, beli. Dobar dan i dobra sreća, dobri ljudi. Zdravo, Lačak, šta ima? Dobro, zveka, ima ni šest, ni petrotine. Ein, zwei, drei, potpis, frei. Pod parafni ovde, Milutine, da si primio pismo iz suda. Jao, šta je, da te ne sude, da moraš da platiš odštetu onoj rospi, a? Primam čest ako sam u kuću doneo dobru vest. I jao, mama! Sloboda, mama! Jao, jao, gotovo! Uf, gotovo, ne, kaže, razvod sporazumno, troškove plaćamo na pola, a zahtev za obeštećenje, odbijen. Ni šest, ni pet, sef, gut! Dođi, mačku! Znači, primam čes, razumeka, ajne, klajne pivo. Može. Jel ima ladno? Ima ladno. Tela kučka da nas zavije u crno, Jeli, apel je ovaj rundovo. Ma jo, vidiš, u mojoj teškoj poštarskoj karijeri samo jednom sam ujeo kuće. Šta se? Da, samo jednom je ujelo kuće, mene, jeste. Ostavim ja biciklu na zid od prodavnice, uđem u prodavnicu, zadržim se na 2-3 minuta koliko da zveknem 2-3 piva, tamo izađem iz prodavnice, uvatim se za guvernalu i odjednom, wow! Kad me hapi, majku, ko? Ovo bre, kuče, pocepa mi poštarske pantalone. Ej, ajde, mače, živeli smo, živeli, zdravi. Živeli, zvega, živeli buževi naših žena. Evo, mačak, jesi gladan, hoćeš da nasečem malo suvog mesa, a? Ein, zwei, drei, nein, službeno sam fruštukovao. Ali privatno može. Može. Kad završim službu, skidam uniformu. Bacam uniformu, oblačim seljačku, znači skidam uniformu, uzimam motiku i postajem seljak. Pola poštar, pola seljak, to sam ja. O tome može i pesma da se napravi. Pa može. Pola poštar, pola seljak, ajde. To sam ja. Živjeli, mačak, živjeli. Jeli, Milutine, ko ti je doneo slobodu, Milutine, a? Kaži. Pa ona moja bivša žena Dobrila, mama. Dobrila, ili? To jest narodni sud. Ajde, živjeli, Milutine, znaš kako se kaže za bivšu ženu? Kako? Pomenulo se, ne povratilo se. Zna. Ajde, živjeli, ajde, živjeli, Milutine. Ajde. Herr Vivi, žote, sedite. Dobar jutar, dobri ljudi! Dobre, Jeremija, će primite vi ovoga mojega u to vaše lovačko društvo Divlji zec? Možemo li da živi bez lova? Moćemo, to je već doneta odluka. Da, sad zavisi od njega. Što? A mi smo jedno ozbiljno društvo, mi smo jedno ozbiljno organizovano društvo i mora se poštiti neka pravila. Aha, ispoštovat će to moj meda, pa nego šta će? Pavka, ti čudiš, ja razumem sve, razumem. Vi ozbiljno organizovano društvo, ja hoće bude vaš član. E, prvo moram platiti članarinu. Stani. 350 dinara. Šta oče kaže? Bili članarina. Ja? 350 dinara, to je...
4,5 evra. Gut. Može tako. 4. Gut. Da. I 400 dinara za Srbije šume. Srbija! Za Srbija! Stani, Vili, nije za Srbiju, nego za srpske šume. Šume. 400 dinara, to je 5 evra. Ja, 5 evra, gut. Gut šume, 5 evra. Jeste. Za lovo čuvara 50 dinara. Ja. Ja, gut, gut. Za lovo čuvara 53 centa. Ja, ti piše, ja plati. Ti plati, ja piše. Znači, 50 dinara za ovo, a za uniformu lovo čuvara 150 dinara. Piše. Za? Benzin za lovo čuvara, to mora 30 dinara. Ja. 30 dinara, okej. 30 dinara. Dobro, imamo i za struju lovo čuvara 20 dinara. Ne, mi je, volite, ima papir, ima olovka, ima pribor, to mora još 10 dinara. Najmanje. 10 dinara. Gut! 10 dinara. I, jel to sve? Nije. Ima još za unapređenje lova. Zašto? To je za prehranjivanje malih fazančića 250 dinara. Da, i za čuvanje srndaća u zimskom periodu, to mora 360 dinara. 360. Za čuvanje srndaća i mali fazančići, znači 350 i 250, sve ukupno, suma sumare, 17.882 dinara. Jo, Bitešen, kako kaže, koliko? Kaže 200 evra mesečno. Pa bre, jel on ide na safari da ubija nosoroge, el da lovi gugutke, a? Čekajte, pre ljudi, nije to mesečno, to je godišnja članarina 200, kad se ovo sakupi 200 evra. To mi svi plaćamo, svi članari. Dolari, samo dinari. Lele bre, Jeremija, ti si jedini bre koji neće devize nego dinare. To je sve mora da bude po propisu. Da. Svaki član našeg društva mora da uništava štetočine. To je obaveza svakog člana, svakog legalnog društva. Jeste. Šta je društva? Štetočine, šta to znači? Svaki član našeg društva mora da prikupi 3000 poena. Na koji način? Tako što će da ubije jednu lisicu, što je donese rep, to je 500 poena, ubije mačku, 80 poena rep, ubije levo krilo od svrake da donese. Šta bre dobije? Svraku, da ubije onda penzioneri ne vuku nikakve poene. Znači idemo dalje. Ili može lasica i tako neke štetočine do 3000 poena i onda smo mi društvo koje vrši tamanjenje štetočina. Ste normalni? Pa je li on s ovim naoružanjem i s ovim arsenalom došao da ubija džukele, mačke i štetočine ili divljač, bre? Paunka, ti čutiš. Ja sve razume. Vi, društvo, jel da svako društvo ima što to čine? I ja, bum bum, što to čine. I ja bude član društvo. Ja, bum, član društvo, što to čine. Čestitam. Čestitam ti, Vili, prije si u lovačko društvo. Danke. I samo bum bum što to čine i ne brineš. Lepo ti kažeš. Danke. Ja bude član. O, dedo, ajc, vajn, draj, bite vajs, koza nostra, mama mia. E pa, deda, hvala ti što si mi našao kozu. Tražim je svuda po šumama, kluze, po korama. Kluze, ako si doneo pismo od Anulu, onda vajs, moja čast. Ali ako nisi doneo, onda znaš onu pesmu, ni beo, ni žut, nego Aleska put pa na put. Deda, mora da te časti. Mora da te častiš da si mi našao kozu, obavez. Ma, ni čast, ni red, nego trotinet, a? Ni šest, ni pet trotinet. Da. Ej, šta pa radite, setniče, a? Kako šta radim? Pa odvezuj moju kozu. Einzwein, drei, koza nostra, bye bye. Čekaj, molim te, nemoj da upotrebljavaš te strane reči, nego da se dogovorimo, znaš. Da se dogovorimo. Pa, je li to koza tvoja? A moja koza se nepošteno platio. Jesi, jesi. Pa ćeš lepo da odeš do šumara, da platiš kaznu i da obnoviš šumu koju je koza uništila. Čekaj, kakvu šumu? Kakve kazne? Pa, kakve veze ja imam s tim? Kako, kakve veze ima? Jesi ti pustio kozu da brsti? A? Pa nisam ja pustio kozu, koza je sama otišla, ja nisam. Pa tako kaže šumaru. Kaže, koza se odvezala sama, okrenula se, nasmijala se i otišla. Čekaj, ko se nasmeo? Pa koza nostra. Koza...
Nisam znao da zna da se... Koliko tražiš za njim? Šta koliko? Koliko da mi prodaš kozu? Pa ja mislim da je pošteno pola. Pa za čega? Bilo je 200, jel da? Ne, ne, sad... ako je pošteno, onda je bilo 140. Dobro, ajde zaokružimo na 100. I to je pola. Pola, da. Dobro, pola. Dobro, ti matematika, dedo? Pa šta ćeš? I slušaj, više neću da te vadim. Ja se nadam da nećeš više, deda, da me vadiš ovo kako što me sad... Ajde, da. Pomela, ajde, ali, Pomela. Ako drugi put napraviš tetu, morat ću duplo da ti naplatim, ajde, znaš? Ajde, Pomela, neće, valjda, Pomela, koštaš me ko krava, ajde. Pa sad, ajde, ajde. Da li hoće ili neće? O, gledaj ovo, vidjet ćemo, dobra. Znaš. Besta, bre. Ajde. Ajde, jao, Pomela. Baš sam se umorio. Ova torba ko da ima 100 kila. Ženo! Alo, ženo, gde si? Gde bi bila nego u kujnu? Daj, postavi mi ručak, a prvo mi sipa jednu rakiju. Nemam apetit. Ja tebi služim samo za pranje kuvanje. Da nije mene crkao bil dati. Šta ti draš, šta te spopalo? Samo perem, kuvam, čistim, peglim. Gde si mi izveo zadnji put? Koliko se ja sećam, zadnji put smo izašli na zadušnice. Bilo je dosta naroda, inako baš je bilo svečano. Na groblje. I ti to smatraš za izlazak. Pa šta fali, bilo je celo selo. Pa tebi ne fali ništa. Tamo ste se lepo svi napili koletve, pa ste onda još i zapevali. I odva sam te bre doterala kući. Nisam se ja napio od radost, nego od žalost. Ne, pa koga si želio? Kako koga, pa majku Milojku. Ja, onu što ti ostavila imanje. Pa ovdje mi se sve steglo, telo je falilo da crknem. U takve situacije je malo fali čoveku da guvati piće. A i slabo smo mezili, sve bi neke napolitanki, pomaranđe. Ma kako kaćeš ti mene, bre, negdje da izvedeš u neku kafanu, neki restoran? Pa ti izvedem u kafanu, jel to hoćeš? Ja si uvek govorila da kafana upropašljava ljudi. Ali ti si mnogo za tuca čovjek. Jel gledaš ti televizor? Jel vidiš kako svet živi? Ja se njima ne mešam i ne dozvoljavam da se i oni mešaju u moj život. A, ne, ne, ne. Pogledaj ti kako žene žive, kako se provode. A ti bi to htjela, jel? Da ja sedim kući, da vintam, a ti da bačiš pod kapara. Da, to, to. Vidiš kako brzo kapiraš. E, pa, taj film u moj bioskop se ne daje. Mnogo si se ti narugušila, znaš, a Srbi te dupe. Da nemoj da dobiješ da ga počešam ja sa jednu motku. Šta ti je sad odjedno? Eko, šta mi je, šta mi je, šta mi je? Nemoj tu da mi postavlja ručak i ćuti, da ne čujem takve gluposti. E, smiri se ti malo, čoveče. Samo smo pričali. I ti znaš da to nije za nas. I gde bi ja to uradila? To ne bi mogla ni da uradiš. Pod moju kuću, ovde, pod mojim krovom, zna se ko je konja jaši, a ko je otvara kapiju. A ja te ne čujem takve više gluposti. Postavlja mi ručak, hajde. Zašto bi dolazio? Pa da sveti vodu za slavu. Ma kakvi, pa slava me tek za 6 meseci. Pa nešto se osjeća na bosiljak i na tamnje. Ma nije, a to ja samo onako, znaš. Kako da ti kažem ove... Bođeš po operi da uzmeš posao. Ma nije to. E, hoću nešto da ti kažem. Pa kaži. A nemoj da se ljutiš. Pa ti mi kaži, a koliko ću da se ljutim, da odredim kad čujem šta si uradila. Ti znaš da teško živim. Da nemam u kuću ni prebijeni dinar. I to znam. Kaži mi nešto što ne znam. Pa nemoj da sam ja rešila da radim privatno. Privatno? Da. U radnji ili po kućama? Ma jok, ovdje ću da mi dolaze mušterije. Ovdje pod mojim krovom mušterije. E, pa nije to što ti misliš. Nije, jesi to što kažeš. Nije. Kad bi to trebala da radiš, ne bi zaradila ni za vodu. Da, to mi se prekavaš. Ja sam rešila da proričem budućnost. Ženo, da li si normalno? Pa što? Pa u naše selo više nema ni jedne vračare. Bila neka baba Roksanda, pa i ona otišla za Pariz. I ti si rešila da je za mene? Pa što da ne? Ha? A šta mi fali? Ja sam smislila da gledam malo u karte, a malo u šolju. I ako mi posao dobro krene, ja ću onda da kupim i kuglu. O, ženo... A šta kažeš? E, može? Što ti kažeš? Nema pare, ovaj poštarski posao slabo plaćen. Od poljoprivrede i nema neke vajde. Jebem njega. Da krenemo u taj posao i ne treba neko veliko ulaganje, a? Ma jok, ne treba ništa. Ja sam skoro sve nabavila.
Pa dobro, ženo, radi, pa valjda će da bude neka vajdica od toga. A, vajdica se već vidi. Eve. Opa, ti si već krenula biznis. Ne gubiš vreme. U pravu su kad kažu muž uvek poslednji sazna. E, a ti da mi pomogneš. Kako ja? Pa lepo ti ideš po kućama, raznosiš poštu i svašta čuješ. E pa to što čuješ ti ćeš lepo meni da dojaviš i onda ću ja to da proričem. Au, ženo! Odjedno može neka pamet da kuriti. Hajde da popijemo pa još po jednu rakiju za osnivanje našeg novog preduzeća. Ajde. Ajde. A kako će firma da se zove? Kassandra. Kassandra. A jel može? Ja? Lepo. Pepe, Kassandra, dede od. Ajde, neke sa sajte. Ajde, živjeli, živjeli. Ajde, Belka, ajde. Ajde, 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 idemo. Ajde, opa. Oj! Ili pucam u debelo meso, znaš? Jao, deda bre, šta ti je? Ja sam bre, poštaš. Uže, pomeri tu cevku, možeš da me ubiješ slučajno. Ruke gore, predaj se! Ma šta ti, deda? Ja sam poštar, mačak, zar mene poznaje? Nikog ne poznajem! Hajde, priđi, priđi bliže! Deda. Ne odstupaj, priđi kad ti se kaže! Ja sam deda, mačak, poštar, znači, načisto sam kovrnao, šta ti je, mačak? Nikog ne poznajem, hajde, ne mrda, inače pucam u meso! Ne, moj deda bre, ja sam došao da uzmem kozu, nisam hteo da te budim, žao mi bilo. Šta ti je, bre, deda? Šta da uzmeš iz mog dvorišta, oca ti jebem, lopovskog, znaš? Daj da pucam... Jo, deda bre! Lezi, legaj kad ti se kaže! Deda bre, to je moja koza, pa dva puta je platio! Legaj kad ti se kaže! Dobro bre, dobro! Tako, ima da legaš, dogod ne dođu džandarija tu apse, znaš? Dobro bre, deda, šta ti bre, dobro! Ajde više, pretera ga, majku! Nemoj da teraš mak na konac! Dobro, neću više te uznimiravati zbog koze, evo, ostavljam ti je, te imaš mleka! Samo pomeri tu cevku, molim te, jo! Ti meni da daješ moju kozu! E, sad imaš da legaš, dogod ne dođu džandari! E, za to imaš da legaš! Legaj! Dobro me! Ne pucaj, molim te! Jesi vidio kakvu miliciju imamo? Ono dosi napšenje! Ko je pucao? On je pucao! Pusti pušku dole! Dobro, došli junaci! Pusti pušku dole! Dobro, evo, ajde! Ruke napred! On upao u moju kuću, sad vidite šta će s njega da radite? Posle ćemo s njega da vidite. Ulazi u kola! Pa krte, zašto to? Ulazi u kola! Ulazi! Zašto to? Ulazi u kola! O, Boga mu ljudi! E, a on? S njega će da vidimo posle. Jeremija! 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 Ja sam kriv. Ja sam kriv, nisam obavestio dedu da dolazim po svoju kozu. I... Šta se desilo, dedi? Bem ti sito žito. I deda kaže, stoj, pucaću! Ja mislim, deda se zajebava. Kao deda opali. Pao! Ja rekao, nisam slušao komandu. Da ga nije povredila puška. Ja padnem u blato. I ovako opipavam se. Da vidim gde sam pogođen. Kad on ne bi lenj opali još jednom. Pao! Ureko! Pa gdje je deda? Deda, eto ga u zatvor. Došao krca inspektor lično, pita ko je pucao. Pa nisam mogao da lažem inspektora. Rekao, deda pucao. On kaže, deda, tras lisice na ruke, zavrnu mu ruku i u zatvor. Su ga odveli. Ajde, klanje banditan kukuruza, laupe, bite žene na cigaretan. Aj, tvaj, draj, deda Mile, telegram. E, za koga telegram, bre? Vas iz das za vas. Prafi ovde. Otvori, molim te. Pročitaj naglas. Nisam ponov naočan, znaš. Vas iz das sa vašom dozvolom smene. Da, da. Samo da vidimo. Ko šalje telegram? Anula iz Krepoljine. A, pa šta piše Anula? Dragi moj Mile, ja dolazim u Sokobanju tri dana po Ivandanu. Stop. Čekaj me, stop. Anula iz Krepoljin, stop. Ti, gde me zateče sad? Kako se pripremim da odem pre nje, znaš da je sačekam. Aleska put, deda, ispremaj se pravac na put.
Malo je falilo da me ucmekaš, da me načisto likvidiraš sa onaj toj karabin. Puno ti bre, Nena, ja pucu, vi sa ti napunio gaće. Rekao, slušaj, molim te, da. Evo ti ovako, poštar, uzmi ovu kozu za ovu dobru vest, dajem ti besplatno. Ajde, cvaj, draj, koza, fraj! Yes. Hvala, deda Mile. Ajde, ostavi se s te strane reči. Ja sam s Nemci rečistio odavno. Hoćeš s tobom, a? Ne. Nego, ne. Ajde, ajde, hvala ti, kozu. Da. A služaj, molim te, u selo nemoj da pričaš o kozi o telegramu, ništa. Verstehen! Da, ti je naš narod, da! Sehr gut, deda Mile, nema problema. Da, ti znaš da ima vojnička tajna, je. Ima lekarska tajna, je. Postoji i poštarska tajna. No, nemoj. Ajde, zdravlje, lepo se provedi u banju. I pošalji mi jednu razdenicu tuda iz Soko Banje. Znaš ono, Soko Banja, Soko Grad, dođeš star, odeš mlad. E, iz tvoje kuća bolje uši. Uzdravlje, Deda Mile. Ija, nulica, nulica. Jeremija, predsedniče, trebalo bi malo i petokraku da izglancate. Malo je kanda zarđala, a i potamnela, a? Tebi je malo kanda zarđao mozak i potamneo. Ti bre od jutra spiješ, šta ćeš da radiš u podne? A pa ja ću da legnem da odmorim, kad se umorim od pića, normalno. A kad se umorim od spavanje, ja ustanem pa drmnem nešto da se ponovo naklasim. El važi još ona pesma? Sija zvezda, sija svaka, a najljepše petokrak. Ti mi je skinuo, ne sviđati se. A znaš šta, Jeremija, kad istruli panj, uzme se budak, pa se raskrči i zasadi se novo drvo. Jeste? Jeremačak, što ne bi ti sa takvima kao što si ti osnovao novu stranku? Partiju, a? Jeste. Mm-hmm. Pa lepo izađeš na izbore. Aha. I ne daj Bože da dobiješ, pa onda uzi budak pa budači koliko hoćeš. A ja ću da se držim onoga, pošto sam zvanično predsednik, yes. Onog stanja kako sam zateko. Jeste, ali zalivaš osušeno drvo, Jeremija. Šta ćeš ponovo, bre? Šta ima novo? Das iz das, novosti za vas. Deda dobio telegram od Anule iz Skripuljina. Koji deda? Deda Mile Zinzin. I šta piše? Piše da mu je Anula zakazala sastanak u Soko Banju za 3 dana randevu. A les kaput, deda ode na put. I šta još ima u selu novo? U selu nema ništa, a ima nešto strašno. Deda prodao kozu. Čiju kozu? Pa onu kozu što je šumar uhvatio u štetu. Ko je budali prodao? Meni prodao. Ter? Meni, ali nije to najgore. Ima još gore. 2 puta mi je prodao istu kozu. Kad sam 3. put htio da je ukradem, malo je falilo da mu cmeka kizeca. A gdje je sad koza? Nemam pojma. Idem da je potražim.